Cilj projekta jačanje otpornosti sektora poljoprivrede na elementarne nepogode koji finansira Evropska unija, a sprovodi Organizacija za hranu i poljoprivredu, jeste jačanje znanja i veština poljoprivrednih savjetodavnih i stručnih službi u oblasti klimatskih promena. Partner u projektu je i udruženje SN Agrar iz Paraćina koje pokriva takozvana demo polja. U početku ih je bilo 6, sad ih ima više na različitim teritorijama Republike Srbije da bi se uticaj klimatskih uslova na poljoprivredu, odnosno ove promene velike klimatske, da bi se ispitao taj uticaj. U okviru tog projekta koji traje do 15. decembra ovde u opštini Paraćin, odnosno nosilac tog projekta je udruženje SN Agrar, mi smo dobili određene, da kažem, priključne mašine koje naši poljoprivrednici mogu da koriste besplatno, znači mogu da se jave SN Agraru. U ponudi mašina koje SN Agrar nudi poljoprivrednicima su i 2 pluga podrivača. Znamo da zemljište se jako sabija orenjem i na tom sloju nekih 30 cm ono bude jako tvrdo i nema propust vode, a znamo da je voda najveći problem sad u poljoprivredi. Ovim podrivanjem taj sloj se malo razmekšava, tako da voda može da ode u dublje slojeve i da se kasnije biljka da je usvoji. Imamo takođe priključnu mašinu koja je za rasturanje krečnjaka i imamo kombajn za senažu. Međutim, taj kombajn smo jako malo koristili zato što nemamo dovoljno razvijenu stočarsku proizvodnju, odnosno krupnu stoku gde bi ljudi pravili senažu koja je jako korisna jer u tu svrhu ne suši se detlena, nego se onako mokra odmah kompostira i stavlja u slojeve koji su već za to pripremljeni i kao takvu životinje upotrebljavaju ishrani i sa mnogo više proteina i sadržaje koje ima u njoj. Dosta poljoprivrednika je iskoristilo ove mogućnosti i upotrebilo navedene mašine u obradi zemljišta. Te mašine će i dalje ostati ovde u opštini Paraćin, odnosno SN Agraru, moći će i dalje da ih koriste. Preko 50 poljoprivrednika je zadovoljno koristilo to. U prvom naletu, odnosno prošle godine, mi smo poljoprivrednicima kupovali seme kukuruza, deteline i svega ostalog. Krečnjak smo takođe davali mi o našem trošku, tako da su poljoprivrednici samo trebali da izvedu praktično ta demo polja, odnosno oglede i što je i najlogičnije, došli smo do zaključka, jer poljoprivrednik koji navodnjava svoj kukuruz ima 5 duplo veći prinos danas nego što ima onaj poljoprivrednik koji ne navodnjava. Prenošenjem znanja i uputstava poljoprivrednim proizvođačima podržava se prilagođavanje zemljišta novonastalim uslovima i umanjuju se efekti klimatskih promena.